ali se desila 1995. godina, što naravno mi nismo imali apsolutno uslove. Novi Sad do 2004. godine nije imao ni atletsku stazu, a kamoli dvoranu. Odlazimo na pripreme i tada je neko trebao da nam donese novac kako bismo platili. Zbog čega, kako i zašto, nama niko nije donao novac da platimo pripreme. I ja, dečko sa 24 godine, dolazim na recepciju i nemam, kažem ja sad forinti da vam platim, moram da idem da razmenim marke. Ja sam znao samo dva čoveka da pokušam da nađem 1350 maraka. Uspeo sam, platio sam. Kad smo se vratili, roditelji su saznali šta se desilo, sazvali su sastanak i mene stavili pred svršen čin. Ili ćeš biti trener naše deci, ili ćemo pokušati da nađemo neku drugu alternativu. I tako sam postao tada i trener i Peđi Kamas, i Marko Milinko, i Stevan Uzorić. Bila je jedna generacija fantastična.